Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Damljan Knežević, jedan od osnivača narodne inicijative Nema predaje Kosova i Metohije i narodnih patrola. Pomoz Bog, gospodine Kneževiću. Bog ti pomogao, Dejane, i pozdrav svima. Izvinite što sam malo ovako promukao, dragi gledalci, ali nova godina je bila. Ali nije počela s lepim vestima. Imamo jako tužnu i tragičnu vest po srpski narod, pa kako je komentarišite, a to je da Srbijom sad bez problema mogu da idu tablice albanskih secesionista po srpskim drumovima. Pa ovo je samo nastavak kampanje, agresivna nastavak kampanje Aleksandra Vučića, tačnije oni koji su doveli Aleksandra Vučića na vlast da od Briselskog sporazuma pa na ovamo da se priznaju institucije takozvane lažne države Kosova. I najtužnije od svega jeste što su Srbi tamo i južno i posle i severno od Ibra 2014. godine naterani da uđu u te institucije i sada se primoravaju Srbi iz Kuršumlije, Beograda, Vojvodine, zapadne Srbije da i mi to priznamo. Iako nemamo rosu čizmu nad glavom, ali očigledno da imamo ili BIU ili UKP ili kako se zove po potrebi žandarmeriju i brigadu nad glavom da moramo da priznamo takve neke stvari. Niko nije glasao za to, ni birači Srpske napredne stranke nisu glasali za to, ali očigledno da Vučić pored svojih ogromnih jakih kampanja tih 20% Srbije koje zaista glasa za njega, nažalost, kada to pretvorimo u 50% izlaznosti u Srbiji, to vam je ta brojka, i primoravanja i svega ostalog, jako dobro kontroliše tu situaciju, radi bukvalno je ekspert za održavanje na vlasti postao. Da podsjetim da je on 1998. bio ministar za javno informisanje u vladi Slobodana Miloševića, znači on je preživeo to bombardovanje i kasnije posle 5. oktobra kad su došle te promene, bio je dugo, dugo ponovo u Srpskoj radikalnoj stranci u vrhu i mislim da je jako dobro proučio sve te situacije gde i kako može da izigra sistem i da ostane na vlasti. U tom je pomogao Tony Blair, koji, podsjetit ću, ima doživotnu zabranu bavljenja politikom u Velikoj Britaniji, baš zbog skandala glasova mrtvih ljudi. Eto, to je srpska javnost zaboravila, njemu je savjetnik Tony Blair i dalje, i čak i da i nije i dalje, nemam sad tačnu informaciju, ali dugo, dugo mu je bio savjetnika, vrlo moguće i dalje. Mislim da je on to proučio jako dobro i na 5-10% će uvek imati neku priliku da radimo averzaciju sa tim glasovima. I šta nam to dovodi? To nam dovodi do toga da samo nekoliko dana posle izbora dobijemo tu vest da je prihvaćena, da su priznali kao država, kao instituciju nezavisno Kosova, te njihove tablice i još malo će biti dokumente, znači lične karte i pasoši, kako bi oni mogli da putuju neometano u Evropsku uniju i tako dalje. A dobro, i to je mač sa dve oštrice iza njih, pošto vidimo već najave da će 150.000 Albanaca da napusti Kosovo, da potraži sreću u zemljama zapadne Evrope, jer će i kod njih sada se već otvorio taj Schengen, sem Republike Španije, tačnije Kraljevine Španije, sve ostale zemlje i Evropske unije njih prihvataju na ono 3 meseca turističku vizu. A oni su i ovako i onako bežali masovno sa Kosova i Metohije. Tako da nadam se da to je opet mač sa dve oštrice i nama se otvara neki drugi put sa tim, ali je sramota da srpska država koja ne priznaje Kosovo, koja ne želi da proglasi okupaciju našeg južnog dela teritorije, što je najrealnija situacija u ovom trenutku, što je još patrijarh Pavle 2005. 6. 7. 8. godine govorio, mi posustajemo i pod pritiskom Zapada, znači političari koje su oni doveli na čelu sa Aleksandrom Vučićem, priznaju jedan po jedan dokument. I sada nam ostaje da se mi zapitamo i da vidimo kako da nastavimo da se borimo u ovom sistemu sa ovim ljudima na vlasti, korumpiranom policijom, korumpiranom službom koja se očigledno bavi očuvanjem Aleksandra Vučića na vlasti, a ne srpskim nacionalnim interesima.
i jako je nezgodna situacija, iskreno da vam kažem. Znači, ulazimo u ovu kalendarsku godinu, naglašavam kalendarsku, sa jako velikim problemima i nekim neizvesnim nastavkom borbe za očuvanje srpskih nacionalnih interesa, pogotovo na teritoriji Kosova i Metohije, a naš nacionalni interes je svaki čovek, a svakog dana ljudi je sve manji. Video sam neka pisma za Deda Mraza u Kosovskoj Mitrovici, deca pišu da bi želela da ostanu dole, ali jako, jako su zabrinuta da u razvojem situacije da li će biti u mogućnosti da ostanu dole. Sad, odbrana Kosova i Metohije nema bez jake patriotske opozicije, ali Tako kako je. onda komentarišite ovo što se desilo na izborima sa patriotskom opozicijom i stav zavetnika vezano sa Aleksandrom Vučićem? Pa još u emisiji pred izbore ja sam naglasio da će tu biti trojanski konje, ali sada se bojim da ih ima više nego što sam ja mislio. Ali sam u svakom slučaju mislio na tu stranku zavetnike, tačnije Stefana Stamenkovskog kao glavnog čoveka u toj stranci. Šta se desilo? Sramota je da u Srbiji postoji desnica koja je u parlamentarna 10%, ajde da kažemo sada, a da je protiv izdaje državnih nacionalnih interesa po pitanju Kosova i Metohije. Ali to se radi smišljeno i planski. Koliko god da režim napada i službe bezbednosti napadaju levicu, a napadaju i tekako proevropsku, verujte mi da je to možda 30% od onoga koliko se oni trude da se ne desi jedno desno ujedinjenje. I ne samo ujedinjenje, nego jačanje bilo kog koje ličnosti ili subjekta ili nekog ukrupnjavanja te desne strane. Zato što desna strana u ovom trenutku definitivno da u glasačkom telu Srpske napredne stranke je u prednosti, a pogotovo kod tog dela od nekih 45% građana koji uopšte ne izlazi na izbore. Stranke desnice su definitivno kažnjene zato što se nisu ujedinile pred ove izbore, a po meni, ne po meni, nego više nego jasno da je to bio plan BIA i, pa mogu slobodno da kažem, verovatno Marka Prezanovića, koji je jedan od glavnih Vučićevih igrača, ali ako nije on, onda neko poput njega, vezano za tu celu situaciju, jer njima je bilo jako bitno da niko iz desnice ne poraste dovoljno, i to sam lično ja osjetio više puta na svojoj koži, a i da napravi neke trojanske konje koje će uništiti ujedinjenje te desnice. A jasno je bilo da je više razloga imalo za to, pogotovo da stavimo samo jedan, to je ovaj francusko-nemački plan ili ohridski sporazum zbog koji smo ti i ja isto bili uhapšeni kad smo se usprotivili tome. I šta se tu desilo? Prosto, zavetnici su diktirali ujedinjenje desne opozicije na taj način što su prišli Dverima i tražili da se oni prvi ujedinje, iz razloga kako bi oni kao dve te grupacije mogli da diktiraju. I to je bio trojanski konj, prvo po meni to je gašenje Dveri, i u to su uspeli da urade ove izbije, a trudili su se prethodne godine onako prilično, i da razbiju jedinjenje svih ovih ostalih. I prosto građani Republike Srbije koji su tako opredeljeni na taj tradicionalni način, su bili dosta demotivisani i verujem da 50% njih uopšte nije htelo da izađe na glasanje i da da bilo kome glas. I šta smo dobili? Dobili smo ulazak doktora Branimira Nestorovića, što je jedno osveženje na srpskoj političkoj sceni, i dobili smo neku standardno glasačko telo DSS-a koje se održalo. I šta imamo dalje? I dalje imamo nastavak te kampanje rasturanja desnice, gde je jedna i druga strana, što opet duboko mislim da je plan ovih Vučićevih momaka iz BIA, jeste da napravi veći sukob između DSS-a i te liste mi, doktora Branimira Nestorovića. I to je ono što mi sada možemo da vidimo na trenutno što se tiče nekih određenih prepucavanja. Ja smatram da to jeste neodgovornost sa njihove strane, a sa druge strane zaista mislim da je to dobar operativni rad bijinih službenika, gde i kod jednih i kod drugih ljudi ima takvih koji se trude da naprave to razjedinjenje ili da naprave prosto da ne bude neka zajednička sinergija protivljenju priznavanja, na primjer, dokumenata albanskoj strani što se tiče Kosova i Metohije, ili kada bude bilo ulazak takozvano Kosovo u međunarodne institucije, da ne postoji neka zajednička sinergija u borbi protiv svega toga. I sad mi trenutno imamo tu parlamentarnu na tih 10%. Odmah da vam kažem, razjedinjenje desnice jeste bilo zbog nesposobnosti desnice da se otrgne tih ljudi koji
koji su pod kapom Aleksandra Vučića ili njegovih ljudi iz BIA. To se opet dešava iz više razloga, a glavni razlog je novac. Ne samo da je neko potkupljen, nego godinama unazad desna opozicija ne može da prikupi uopšte novac za svoj rad, za kampanju i onda zavisite od raznih tajkuna ili oni zavise i ti tajkuni ponekad nešto uslove. A onda kad dođe stani pani, verujem da bi većina njih prelomila da na neku ispravnu stranu, ali nisu u mogućnosti zbog ljudi poput Stefana Stamenkovskog i tako tih nekih ljudi koji su ubačeni da sve to razjedine. I to je jedan plan koji jako dobro uspeva Aleksandru Vučiću i kao što možemo da vidimo, A desilo može se. i dalje da mu uspe. Pitam vas je li sad sve ogoljeno? Pa odmah da vam kažem, Dejan, odmah da ti kažem, Dejan, ajde na ti, da ne budemo sad, poznajemo se dugo, prošli smo svašta zajedno. Uspeva mu, kako mu ne uspeva? Evo i sada vidimo ogroman sukob između te liste Mi od doktora Branimira Nestorovića i Miloša Jovanovića, tačnije DSS. Znači, svedočimo tome što na društvenim mrežama, što na alternativnim medijima, da se prepucavaju. U redu, ako neko ima neko drugo mišljenje vezano šta treba, na koji način, da li treba rušiti Vučića na Beogradu uz neke svoje uslove, kao što insistira DSS, ili to ne raditi što insistira dr. Branislav Nestorović, zar ne mogu da pričaju normalno oko francusko-nemačkog plana? I ako se jedan i drugi, koliko sam ja razumeo, bar deklarativno slažu da je to izdaja zemlje. Tako da vidimo da oni nastavljaju to da rade. Sad na nama je da probamo nađemo neki model kako da ne samo na njih da vršimo pritisak, nego da okupimo sve ovo što je ostalo, da se usprotivimo daljem ulasku Kosova u Ujedinjene nacije i na samom kraju priznavanje države nezavisno Kosova. Jer vidimo, 1. januar smo dobili sa RKS tablicama u Beogradu. Naravno da tu veliki problem, to naše razjedinjenje, se dešava i u glavama ne samo svih nas, nego šta vi mislite da Rusi ne znaju sa kim imaju posla što se tiče Aleksandra Vučića? Apsolutno da znaju, ali ni srpska opozicija nije pokazala alternativu, ozbiljnu alternativu Ruskoj Federaciji. I opet moram da vam kažem da je to zasluga najviše te ekipe iz BIA koja brani Aleksandra Vučića i njegov ostanak na vlasti. Svi ovi sukobi koji su se u prethodnom periodu desili, pogotovo na teritoriji Ruske Federacije i oko vezano za SVO, vojnu operaciju, gde je Rusima više preko glave Srba koji pljuju jedni druge. Verujte mi, ja sam gore bio više puta, razgovarao sam sa njima, sad ja mogu da sam sebe hvalim, ali više puta su me ljudi pitali za neke određene ljude, poput slovenski kanal Medved ili tako nešto, i gde sam ja rekao ljudi rade super svoj posao, ili pitali me za neke osobe poput Dragane Trivković, ili bio kažem, mislim da su to ljudi patrioti koji zaista veruju u te srpske-ruske odnose. I oni ljudi počeli se smeju i kažu mi šta su ti ljudi sve pričali za mene, koliko su me pljuvali, iz kog razloga, ja to ne mogu da verujem. Onda imamo ovaj sukob Berića i Zarkovića, verujte mi da je to došlo do ruskih medija. Apsolutno neodgovorno na taj način da se sve to rešava. Meni su prilazili neke ruske televizije, pitali me za sve te odnose, ja prosto nisam teo da govorim. Naravno, ako me pitate za Višu Mišu Vacića, što je njima i dalje interesantan lik i to je podmetačina srpske bije, ja kažem da je to jedna marioneta, jedan klovn, najobičniji. Ali sada ja pričam o Zarkoviću, Beriću ili tim nekim odnosima, to je za mene katastrofa, to je za mene ponižavanje srpskog nacionalnog interesa u Ruskoj Federaciji. I smatram da ljudi trebaju odgovornije da počnu se ponašaju i da nas ne blate uopšte kao Srbe u Rusiji. I onda oni kad pogledaju šta će, oni imaju samo Vučića s kim će da sarađuju i to je to. I sada će da vide, oni su, na primjer, Marija Zaharova imala sastanak sa Milicom Đurđević i Boškom Obradovićem. I kako su oni prošli na ovim izborima? Loše. I šta će oni da rade sledeći put, mislim, Rusi? Hoću da vam kažem, Rusi ne vide alternativu trenutno ovde, a mi dosta zavisimo od Rusa. Pogotovo očuvanje naših nacionalnih interesa. Drugo, sad je taj period u svetu da u narednih nekoliko godina će se svet promeniti i već se promenio. I mi tu trebamo se pozicioniramo što bolje. A da li to možemo sa ovim režimom i ovakvom vlašću? Ja nisam baš siguran. Možda postoji opcija da Vučić se poput Slobodana Miloševića okrene potpuno Rusiji u nekom određenom trenutku, s
tim da je sada Rusija nešto drugo, nešto je bilo tada, što opet na neki način obećava, sve i da to uradi, ja nikad neću biti sa njim, ali možda može da se uspe se sačuva neki srpski nacionalni interes. Ali ja sumnjam, iskreno da vam kažem, kada vidite ko je sve oko Vučića, ko su mu savjetnici, koliko tih ljudi koji su posle 5. oktobra došli na vlast, su sada, koliko ministara imamo u vladi kod Aleksandra Vučića koji su posle 5. oktobra bili na vlasti, mislim, sve vam je jasno da je on dosta ucenjen sa zapada. Ali igra balansira tu priču. Evo vidimo sad ovaj poslednji balans, cela ova ekipa koja je uspela da uništi ujedinjenje desnice je izmislila ovu priču o Evromajdanu u Beogradu i posledice su katastrofalne. Posledice su došle do toga da mene zovu ruski mediji i pitaju kako smo uspeli da se odbranimo od Evromajdana. Gde sam ja svima demantovao da se uopšte tako nešto dešavalo. Naravno da je u celu priču upleten i ovaj Boca Harčenko, koji je po meni najgori ambasador Ruske federacije u Srbiji od kako imamo ambasadore, ali definitivno da je tako. I u Rusiji je bila jako zanimljiva ta priča da su Rusi uspeli da pomognu Srbiji da se odbrane od Evromajdana. O kakvom Evromajdanu mi možemo da govorimo da se ono dešavalo na ulicama Beograda? Izašli građani da protestuju protiv izborne krađe i nekoliko, hajde kažem, ljudi koji su preuzeli na sebe odgovornost da probaju da upadnu u taj parlament, koji nisu uopšte sposobni da obore biciklistu sa bicikle, su pokušali da provale vrata i razjurila ih policija posle 2 minuta. Mislim, to je moje viđenje toga i ja mislim da je to nažalost realna slika svega toga. Ali oni su uspeli da prodaju tu priču kako su oni zaustavili taj neki Euromajdan operativnim radom Srpske BIA i Ruskog FSB-a. Također Rusima je to odgovaralo, nažalost, u medijima, da pokriju x nekih svojih propusta što se tiče obaveštajne službe od ubistva Jevgenija Prigožina do Darije Dugini, da ne pričamo tako dalje, napade na Belgorodsku oblast, pa je njima odgovaralo da se malo u medijima skrene pažnja i da se priča o nekim drugim temama. Eto kako je deo ruske službe uspeo nešto da uradi. Ali da smo imali čvrstu jaku opoziciju i da su svi imali stav, alo ljudi, nema ovde nikakvog Majdana, evo odmah da vam kažem, ja sam za ruske medije rekao kakav crni Majdan, to je za nas prvo satanizam šta se sve tamo desilo, ono su narodne patrole mogle da razjure i razbiju za sat vremena, mislim, a kamoli srpska policija, i što naravno da nam ne pada na pamet jer nema veze to sa tom pričom. A hoću da vam kažem da za očuvanje srpskog nacionalnog interesa je potrebna jaka desnica i ujedinjenje naše desnice, tačnije patriotske te opozicije koja bi mogla da odigra neku jaku ulogu, ne nekog, nego bar 50% uloge da se skine Aleksandar Vučić, pa onda posle neke tehničke vlade da odmerimo snage onako kako treba. Ali, nažalost, to se ne dešava zato što se srpska BIA, bezbednosna obaveštajna agencija, bavi da se tako nešto ne desi. Imamo otvoren put da Aleksandar Vučić što se tiče Kosova i Metohije radi šta god hoće. Dobro, gospodine Knežević, kad ste već govorili šta ne valja, ajde šta dalje u narednih najmanje 6 meseci onda treba konkretno uraditi? Pa najlakše reći da moramo da vršimo pritisak na srpske institucije, da poštuju Ustav i Republike Srbije, ali najteže to uraditi. Definitivno da ćemo to morati da radimo na ulici. I evo, to je nešto što ću da najavim sada u ovom intervju i malom, kratkom, i to je to. Definitivno ćemo to morati da radimo na ulici, da ne trebamo više da vršimo pritisak samo na institucije države Republike Srbije, nego i na opoziciju, nego definitivno da ćemo morati da vršimo pritisak i na Srpsku pravoslavnu crkvu da se izjasni. Hvala vam, gospodine Kneževiću, što ste dali opet izjavu za Srbin info i želim vam da u miru i u bogugodnoj radosti provedete nastupeće božićne praznike. Bogu hvala i poštovani prijatelji, vidimo se na ulici, braći i sestre. Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin info i centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.